Američka agencija AP snimila je 50-ak ljudi obučenih u crne uniforme, naoružanih lakim pešadijskim oružjem, kalašnjikovima i heklerima. Gospodine komandante, specijalna jedinica Crni Orlovi je postrojena za vašu smotru. Salutira komandant Kolo. Njihov vođa predstavlja se kao Preka i objašnjava da njegova grupa patrolira severom Kosova da bi, kako kaže, sprečila srpski upad. Navodi da su razočarani kosovskim političarima i da su pregovori o statusu propali. U ANI trenutno ima 12.000 vojnika. Baze su nam svuda, u svakoj ulici, u svakom selu. Obučavamo se svakodnevno za odbranu zemlje našeg naroda. Mi se nalazimo na našoj zemlji i branit ćemo ovu zemlju do posljednjih vojnika. Srpsko nacionalno veće saopštava da su se pripadnici terorističke ANA krajem oktobra sastali u selu Koš između opština Istok i Rudnik kada su planirali napad na severnu Kosovsku Mitrovicu. Nije isključeno da ovaj dokument samo u duhu zastrašivanja srpskog naroda i da ne bi ponovo ponavljao, znači zaista nema ni jedan jedini razlog bilo ko da se plaši bilo na severu Kosova, znači zaštićeni smo koliko jesmo već od Unmika KFOR-a, stepen zaštite podlačim zavisi od nas samih. A poenta svega ovoga je da KFOR mora da preduzme neke konkretne mere i sva ova imena, ukoliko je sastanak zaista održan, oni moraju biti sklonjeni do rešavanja konačnog statusa. Srbe sa severa pokrajine otporne na provokacije izgleda da više ništa ne iznenađuje. U principu je sve moguće, ali međunarodna zajednica velesila to može da spreči i treba da spreči. Možda će pokušati nešto, ali to ti je sad sve kako se bliži krajevi pregovori, tako i oni više prijete, više se busaju, ali toga nema ništa. Ministar odbrane poručuje da su oružane snage Srbije spremne da spreče bilo kakve sukobe. Nećemo ni jednog trenutka časiti ukoliko bilo ko pokuša da na jugu Srbije izazove nestabilnost, da ćemo biti veoma efikasni, veoma brzi i da ono što je sigurno to je da nećemo dozvoliti da se bilo kakav terorizam sa Kosova ili iz Makedonije prelije u Srbiju, tako što ćemo mi to posmatrati nemo. Znači ovoga puta će biti reakcija veoma brza i munjevita. Paravojna ANA formirana je 2001. a misija Ujedinjenih nacija proglasila ju je terorističkom organizacijom još 2003. godine. Do sada je preuzela odgovornost za više terorističkih napada u Makedoniji, na jugu centralne Srbije i na Kosmetu. Njen cilj je ujedinjenje svih teritorija na kojima žive Albanci.